Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Da lopovima ni grobovi više nisu svetinja, uverili su se meštani sela Ćurković kod Šapca, kada je u nedelju, prvi put posle sahrane kako je običaj u ovom kraju, došao da obiđe grob pokojne majke Dobrinke, njen sin Mile Čanković i još 10 rođaka su na glas zaplakali od žalosti i prizora koji su zatekli. Grob je bio otkopan otprilike od sredine prema krstu. Zjapila je rupa, duboka taman do sanduka. Svi smo bili šokirani jer nismo znali šta se u stvari desilo i kada. Pozvali smo policiju i patrola je stigla posle pola sata. Samo su slikali i otišli, priča sin Mile. Porodica i rođaci su očajni, ne znaju ništa više osim da je grob odskrnavljen i u glavama im se vrzmaju svakakve sumnje. Da li su lopovi samo pokušali da iskopaju sanduk ili su možda već obavili posao pa nisu stigli da grob zatrpaju. Mile Čanković kaže kako mu nije jasno zašto policajci, kada su već bili na uviđaju, nisu uzeli otiske i pokušali da pronađu lopove. Razočarao se i kada je otišao u tužilaštvo gde je nameravao da podnese prijavu i zatraži ekshumaciju. Dobio sam formular da podnesem prijavu. Protiv koga? Zar još i to treba da platim iz svog džepa? Smatrao sam da treba da se obavi ekshumacija i tako utvrdi da li je telo moje majke još u grobu. Ni to ne može, kao da sam sahranio Marvinku, a ne majku, ljut je sin Mile. Prema priči od žalošćenih, nije bilo nikakvog razloga ako su lopovi nameravali da se domognu nekih vrednih predmeta. Starica je naime živjela skromno i umrla je u dubokoj starosti. U Ćurkoviću, gde stari meštani ne pamte ništa slično, sumnjaju da su lopovi sa ašovima i lopatama došli iz nekog drugog sela i da su u stvari želeli da opljačkaju grob druge starice koja je sahranjena nedelju dana posle Dobrinke. Jedino ta priča ima smisla jer je ta baka bila devizna penzionerka i možda su lopovi verovali da je rodbina u grob stavila i njen nakit. Ali ta baka je sahranjena na sasvim suprotnoj strani groblja, kažu meštani. Dodaju i kako je moguće da se to desilo u noći između subote i nedelje, kada je bila gusta magla i da su zalutali na groblju i počeli da kopaju pogrešnu humku.